Dobar dan, moja porodica. Dobrodošli u moju novu kuću. Kad sam se rodila, moja porodica je bila moja mama, moj tata, moja sestra, bila je i tu moja baba i deda. A onda sam jednog dana porasla i moja porodica je odlučila da me upiše u školu. I onda se moja porodica proširila. Kad smo pošli u školu, mislim da se moja porodica nekako zbližila. Zbližili su je moji ozbiljni domaći zadaci i svi smo bili na okupu kako bi ja preživao školu. Sve dok jednog dana nije došla moja tetka, ja moju tetku najviše volim, ali ona je tačno podelila zadatke u mojoj porodici i ja sam otad morao sam da radim svoj domaći zadatak. Kako je danas bilo u školi? Jeli, kako je danas bilo u školi? Kako je babina lepota danas prošla u školu? Mora da se provukla babina lepota. Nisam se provukla. Kako to misliš? Sve ste mi upropastili. Kako da se provučem? Učiteljica je rekla da je tata dobio dvojku na likovnom, a da onaj sastav koji si ti mama napisala, učiteljica je rekla više od trojke ne može. Zadatke iz matematike dede urade za četvorku. I kako ja da prođem? A šta je učiteljica rekla za moje znanje? A da, rekla je da se recept za hleb uopšte tako ne piše. I kako si ti domaćica? Iju, to je rekla! A šta ja ne crtam lepo? Ma nije moguće, dva put sam proverio zadatke. Sad sam ja još nepismena. Eto vidite da nisam prošla. Ma ona nije normalna. Nije normalna. To sam i htjela da kažem, uopšte nije normalna. Eto dala mi je jedinicu na vežbi i seta za nas. Jedan! Pa jesi li ti normalna? Cijeli dan ti govorimo, uzmi knjigu. Ne da uzmiš knjigu, nego da uzmeš da učiš. I lektiru nisam pročitala, pa me ozbiljno nagradila. Ma ta učiteljica nije normalna. Da nađem drugu da je premestimo. Tako ova ne valja, ona će meni, nije mi dobar recept. Evo mog domaćeg zadatka za sutra. Kako je moj Marko divno
dobio ovaj zadatak. Sav je zlatan. Dobro, mama. E, vidi, kako je moja Mica napisala sastav. Lepotica moja. Dobro, mama. Vidi, vidi, kako je moja Jelena nacrtala ovaj crtež. Slikarka moja. Dobro, mama. O srce mi, sad moram da pišem dvojku, au. Je li ženo čija su slova deca? Kako čija? Pa moja su. Ja nisam znao da imamo toliko deca. Tako smo se mi nastanili kod učiteljice i njena deca su postala naši branitelji. Onda ne mora da peva.